Prekjuče. Ona je došla i rekla imam bolove porođajne i molila je doktore da je prime, ali su joj rekli vaša se ćerka rodila prekjuče. Tamo sam ostala zaglavljena. Ako je nešto moglo da se uradi, nisam čekala to mitološko sutra, nego sam to radila prekjuče. Ako je trebalo o nečem da se misli, o tome sam mislila prekjuče. Ređali su se horoskopski znaci, nisam našla to prekjuče. Možda je prekjuče samo moj podznak, isto kao i škrgut. Rođena sam u inat mnogima. Žensko. Da ima ko da me malo ne podnosi, da ima ko da me poništava, da imam lepe manire. Trepćem pred glupima. Kažem, oh my god. Da jedem niskokalorično. Ne pušim kao Marlon Brando, da rintam bestažno, sagnem glavu pred muškim veličanstvima, da me udaju za koga oni hoće, rodim dece 20, odsmejem svaki valuk i nesanicu. Prekjuče sam se rodila u inat mnogim. Sve te poglede mrke, pretvaračke, preživela sam u snovima. Škrgut, škrgućeš. Ja sam svoje zube pojela prekjuče.